Tako da vam kažem... Kaže mi jedan, sad kad smo ga uhapsili, izvini sad što te prekidam, jebi ga. Kaže, evo, želim advokata, ja sam Marčinu Zu, kaže meni šef moj, ne može, mora advokat. Ja po advokata, ja dole kod njega siđem u zatvor, kaže, ko ti advokat? Kaže on taj, taj. Mi po njega, Krstan ga odmah zategne ispred zgrade. Kaže on, želim advokata i taj želi, znači. Advokat? Advokat, ko ti advokat? Opet, pa i opet, opet ga Krstan zategne. Pa nema toliko advokata koliko ja mogu da ih zatvorim, bre. Ne mogu da verujem, da.